Da, da, drhti mi glas, čućeš. Tako, da, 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 da. Aj, brat, što imam mnogo ludaka. Pišem za razne listove, filozofske intervjue, znači intervjue sa ljudima koji dolaze u posetu Holandiji. Organizujem filozofske događaje, tipa festivala. Držim razne kurseve, predavanja, akademske, a izuširu publiku. I radim i kao savjetnik za firme i organizacije.